I ako jedeš najzdraviju hranu, i ako se ne nerviraš, i ako nemaš ni jednog negativnog čoveka oko sebe, i ako se smeješ od jutra do mraka, i ako ti je sve super, prolazi ti vreme. I ako ideš gde ti se ide, i ako si srećan u ljubavi, i ako su ti svi živi i veseli, i ako čitaš najbolje knjige, i ako gledaš najbolje filmove, prolazi ti vreme. I ako si uradio sve što si hteo, i ako nemaš za čim da žališ, i ako si ma šta god, prolazi ti vreme. Nijedna misao me nije opsedala kao ta. Šta god da sam radio, gde god da sam išao, sa kim god da sam bio, samo je odzvanjalo jedno. Prolazi ti vreme. Sve su izmislili, samo nisu nešto za zaustavljanje vremena. Slavimo rođendane, a ni ne slutimo da slavimo još jedan dan u kom smo bliži kraju. Nikoga ništa nije spasilo, ni Nobelove nagrade, ni Oskari, ni ne znam kakvo priznanje. Svi su otišli. Ko nam je ostao iz 19. veka? Niko. Nijedan jedini čovek. Sada su na red došli oni rođeni u 20. Opet, dok si živ, misliš da ćeš biti izuzetak. Zato što si još tu. Zato što si oduvek tu. Otkako se bilo čega sećaš.